Aleksandra Subotić oprostila je nevenčanom suprugu Peciji Predragu Raspopoviću prevaru sa njenom najboljom drugaricom Majom Marinković, a kako bi održala brak, vredno radi na tome da dobiju još jedno dete. Kako izvor otkriva, Subotićeva je iskoristila to što je njen suprug spreman na sve da ona zaboravi prevaru, pa je pristao i na drugo dete, iako je više puta naglasio da nije za proširenje porodice. Još kada je Aleksandar rodila njihovog sina Jovana, Pecao je rekao da ne planira više dece i da je s tim završio. Budući da je ona oduvek maštala da ima bar troje, pokušavala je da ga ubedi da rade na drugom detetu, da bi razlika u godinama bila manja i da bi ih lakše odgajala. On to nije želeo ni da čuje. Ipak kada je odlučila da mu oprosti preljubu, stvari su se promenile, a već prvih dana pomirenja mu je naglasila da želi još jedno dete, na što je on pristao. Priča izvori otkriva da Subotićeva nema podršku svojih najbližih. Još jedno dete za Aleksandru znači sigurnost da će Peca ostati uz nju i da je nikada više neće ostaviti. Ipak članovi njene porodice i najbliži prijatelji nikako se s tim ne mire što ona želi da rodi još jedno dete čoveku koju je na najbolniji način isto prevario i ostavio je samu, kaže izvor za Alo. Maju Marinković neprijatno je iznenadilo pomirenje bivšeg dečka s nevenčanom suprugu, pa im je u razgovoru za Alo uputila niz uvreda. Zaslužuju jedno drugo. Verujem da su se njih dvoje ponovo spojili pored neke deponije. To im je jedno logično objašnjenje. Želim im svu sreću i kosmičku ljubav do sljedećeg puta kada poželim da se zabavim, ako uopšte i budem želela. Pričao mi je da koristi Viagru da bi mogao da spava s njom, ali i da mu nije problem da je nabavi. Time je problem rešen, za njih nema zime, rekla je Maja Marinković.